mislim da je imala drugi razred, početak drugog razreda kad je rekla da će da igra fudbal. Ja sam neobavezno se okrenuo i kakav fudbal? Ajmo na košarku, ajmo na odbojku, to su nekako više žestveni sportovi. Mama je ćutala isto i onda kad ostavimo nastavno, pošto ne bi dao, pa ono, rekao, sina si terala na odbojku, sad će rekao, hoćeš na fudbal. Još u vrtiću htela, igrala sam stalno sa dečacima fudbal i uvek mi je bila želja da krenem da treniram, ali krenula sam sa 9 godina. Od malena sam igrala fudbal sa bratom i tatom i onda smo i bilo mi interesantno da šutam na go i da vodim loptu i eto, i lopta mi je bila igračka omiljena. Imam puno braće i s njima sam igrala na ulici fudbal i to mi se svidjelo i tako sam rekla mami i tati doći da počnem da treniram i tako je sve počelo. Ja sam kao mala igrala sa dečacima napolje, družila se više sa dečacima nego sa devojčicama i eto, samo to što sam igrala napolje sa njima je dovelo do toga da počnem da treniram. Cura kao cura, devojka kao devojka da igra fudbal, koji kod nas, mislim, u našoj državi stvarno nije se pričalo o tome, nigde se nije, na nijem klub nisam znao. Svi su bili kao, jao, to je muški sport, nije to za devojčice, svi ćete udariti i tako to, ali ja sam to tela i počela sam. Nekako mi se svidjelo, ali je drugačiji sport, nije baš klasično za devojčice i moj tata se bavio fudbalom i nekako mi on malo preneo to i zajedno smo uvek gledali fudbal i igrali se i uglavnom, mislim, uticajem njega. Tata se nešto, onako, bilo mu je drago, ali rekao kao možda ako se predomislim da bolje počnem na početku četvrtog razreda za svaki slučaj da mi to prođe, da mi se ohladi glava i da vidimo kakvo je stanje, da li će i dalje želiti da igram. Prvo je mama bila za, tata nije, što je čudno, a onda su kao oboje pristali, jer bolje da se bavim nekim sportom nego da sedim kući. Kao i svima, bilo je malo čudno što sam baš to izabrala, ali mama je vatreni navijač i uvek me prati svemu kao i svi ostali i podržava me jako u tome. Onaj osjećaj kad šutiraš loptu u gol, kad daješ drugarici pas, kada imaš, znaš da su tvoje drugarice tu za tebe, da te podrže i da ako ti izgubiš loptu od protivnika, da one tu budu i da ti pomognu da je uzmeš od protivnika nazad. Ja delim lopte, ja sam vezni igrač. Ja igram na poziciji štopera i ja sam u odbrani. Čuvam da lopta ne prođe do gola. Dajem lopte u prostor, to mi dobro ide, izvodim korner, na primjer, i tako. Nemam modrice, za sada, pa to zavisi da li ćete brzo dati loptu ili ne. Da li će sustići igrač da vam uzme loptu ili ne. Da li ćete gledati ili nećete. Prosto neke svoje misli kada sam tužna, nervozna, opustim se dok igram fudbal i zaboravim na sve i fudbal mi je život, mislim. Obožavam ga i drago mi je što sam u fudbalu. Prvi put smo osvojili Kup Vojvodine, prvi put se odigrava ovo takmičenje. Drago mi je što smo mi baš ta ekipa koja je prvi put osvojila. Savladali smo TSC iz Kanjiže i obezbedili odlazak u kuću fudbala u Staru Pazovu gde smo odigrali, da smo se borili za prvaka Kupa Srbije. Prvu utakmicu smo pobedili Radnički iz Kragujevca sa 6-0 i mi imale smo, ja mislim, tremu, svakako to je polufinale i morale smo baš da damo sve od sebe i bili smo tim i pobedili smo tu.
finalu Kupa Srbije smo izgubili od Crvene zvezde sa 2-1. Naše su bile dve godine mlađe od rivalki iz Beograda u samom finalu i odlično su se borile i nemam šta da kažem, stvarno sam ponosan na njih. Lepo smo se zabavili, drugo mesto nema veze, ali mislim da će sledeće godine biti još bolje. To je najvažnije kada je taj uzrast u pitanju, da se vidi kvalitet, da one stalno napreduju individualno i kolektivno. Najviše dajemo reprezentativki, recimo, u reprezentaciju i godinama unazad smo ili osvajači Lige Srbije ili svih tih turnira koji se održavaju u toku godine, što u našoj državi, što međunarodnih. I ove godine smo bili na jednom prestižnom turniru u Hrvatskoj u Čakovcu, gde je bilo 12, mislim da koliko se sećam, bilo je 12 ekipa iz celog regiona i šire, gde su one opet bile dosta dominantne i osvojile taj turnir. Bilo je sjajno, stvarno lepo druženje, stvarno smo igrali zajedno i drago mi je što sam u toj ekipi i stvarno smo odlično odigrali utakmicu i nadam se da ćemo nastaviti sa takvim rezultatima. Ženstvenost je, ja mislim, i dalje tu. Futbal je igra, isto kao i tenis i sve. To nema muško-žensko i to je bilo koje. Nema razlike. Igraš futbal ili ne igraš? Moja sestra trenira futbal, tako da mogu da kažem iz prve ruke informaciju, gde god da odemo, da se pojemo goste, gosti misle da je ona neka odbojkašica ili jednostavno to ima genetike što roditelji misle da je muškobanjast ako treba, ako igra fudbal i tako dalje. To je stvarno nije tačno. Moje drugarice je uglavnom, svakako su ženstvenije od mene, ali nisam ni ja toliko toga izgubila. Ja sam uglavnom u trenerci, a one se malo sređuju. Ni malo na ženstvenost nisu izgubile. Mislim, nijedna od njih, ti devojaka koje igraju tu, nisu izgubile. Sve su curice, ženstvene, a kad si iz daljine gledate, ne možete i prepoznati kako su sve isto. Pogotovo kad vežu kosticu ili tako dalje. To je glupost po meni, zato što ja sam devojčica kako god da okrenem i ponašajući se kao devojčica što god da treniram. Nekako se ženski fudbal u sadašnjem, to jest u ovom trenutku, više igra iz ljubavi nego u muškom fudbalu, jer moguće je zbog manjeg i novca i svega ostalog koji je u profesionalnom sportu, to je otprilike kao muški fudbal pre nekih 50-60 godina. Muški su fudbal počeo da bude grub, napucavanje lopte, devojke to je elegantnije, lopta se nekako drugačije kreće. Mi jednostavno, kad ga gledate, nežniji i više uživate. Dok u muškom futbolu znate šta će biti posle tri dodira. Muški futbal je malo brži od ženskog i dečaci su naravno jači od devojčica i odmah je sve i jače i bolje i tako. Sem što je brži, možda više driblinga, jači šutevi, neke sitnice možda malo odlučuju u tome, ali nažalost tako je za sada. Jednostavno je tako, muški futbal je brži od ženskog, ali mi ovdje radimo da mi ubrzamo naš fudbal, da bude što brži i da što brže dođemo do gola. Ako gledamo neku lepotu fudbala, ženski fudbal uopšte ne zaostaje za muškim fudbalom. Jer mnogo se spori odvija i mnogo više ima prostora za neki manevar i za neke driblinge, za lepše neke stvari koje današnjem fudbalu isto se i vidi u muškom fudbalu, ali danas je sve zasnovano više na taktici u muškom fudbalu, a u ženskom fudbalu možda se vide i dueli i neke stvari koje ne mogu da se vide u profesionalnom muškom fudbalu.
uglavnom stariji ljudi gledaju samo muški fudbal i gledaju one poznate ličnosti i ne obraćaju toliko pažnju na ženski fudbal i na žene. Zato što vrlo malo ljudi zna za ženski fudbal, ali kad bi došli ljudi i pogledali kako mi igramo i sve, verovatno bi došli na sve da nas gledaju. Jednostavno zavisi da ćemo mi pružiti publici tako jednostavno užitak, da bude interesantno ili ne. Ženski fudbal sad po Vojvodini i po Srbiji prošli smo mi dosta toga zastupljeni. Sve više devojaka, devojčica koje igraju taj fudbal, pokušavaju da igraju ili igraju, ali se trude. Što je najbitnije, naprave tim i igraju. Ženski fudbal se razvija ne samo u Srbiji, nego u celom svetu i mislim da će ubrzo da zaživi i biti sve popularniji. Vremenom počinje da bude sve popularniji i popularniji, ali to ne može da dostigne nikako muški fudbal, bar za sada. Mislim da nikad neće dostići popularnost muškog fudbala, ali smatram da će mnogo da se približi. To imamo sad podatke gde recimo na jednoj utakmici ženskog fudbalskog kluba Atletico Madrid Barcelona bude preko 65.000 gledalaca na jednoj utakmici, ili recimo podatak da je svetsko prvenstvo za žene bilo gledanije od evropskog prvenstva do 21. godine za muškarce, ili recimo gledanije od Copa America Rike za muškarce. U nekim zemljama je i prestigao popularnost muškog fudbala. U Americi je već dugi niz godina, ne godina, nego decenija, ženski fudbal popularniji od muškoga i njihove fudbalerke su najbolje na svetu. Kada mi idemo na te internacionalne turnire gde stvarno su ekipe poput Austrije, Beča, Sportinga iz Lisabona, gde su bile ekipe iz Slovenije, Austrije, iz Mađarske i tako dalje, mi smo već osvojili te neke turnire i mislim da već polako cijela Evropa čuje ne samo za naš klub, nego i za ostale klubove iz naše države o ženskom fudbalu i da polako stvaramo tu neku decu koja mogu napraviti nešto mnogo na internacionalnoj sceni. Nekako nam ide u prilog i neka UEFA-ina strategija za naredne 4 godine, jer su oni stavili u svoju strategiju prioritet na ženskom fudbalu i sve više izdvajaju ne mala sredstva za razvoj ženskog fudbala u čitavoj Evropi.